Lidija Savić i Tamara Selimović dolaze na scenu. Jedna devojka iz Mladenovca, druga iz Šapca. Lidija kreće prva, ona ima 18 godina, kunem se sreće devojčko. Prva pesma, ovde su Brat i Snaja. Sam dobro rekao? Jasno. Dobro, fino. Ona je radila i vežbala sa Anom Bekutom, tako? Jasno. Dobro. Vidim ovde Anu, Mariju, Doli i Sašu. Pa šta je pripremila? O tebi više neću da maštam, neverstva tvoja neću da praštam. Na našu ljubav stavit ću tačku, devojačku. Ne mogu više sreće mi, ne mogu s tobom, veruj mi. Ne mogu više sreće mi, ne mogu s tobom, veruj mi. Dobro. Ana podržava kao mentor, ali ima tu treme, ima tu neiskustva, mlada je, na početku tek. Malo je prehlađena. Je li prehlađena? Ste merili temperaturu? Nema. A, sve u redu, jel? Dosta je bilo lutanja tvoji, puna je čaša od suza. Naše snove stavit ću tačku, kunem se u sreću, devojačku. Ajmo! Ne mogu više sreće mi, ne mogu s tobom, veruj mi. Ne mogu više sreće mi, hvala, bila je to Lidija Savić, a sada Tamara Selimović iz Šapca. Opa! Ima 19 godina, u timu je Marija Šerifović. Tu sam ruku da ti pružim, prva pesma Ane Bekute. Kako je to pripremila ona? Kad ti leđa okrenu, kad ti ne... Ti pružim u dehu, ti ne brini, ja sam tu. Da ti pružim u dehu, tu sam ruku da ti pružim, tu sam s tobom da se družim, da ti miran vratim san, tu sam sebe da ti dam. Da, nema ovde Tamara podrške, ne znamo zbog čega se niko nije pojavio, ali dobro, ona se bori ovde sama, uslovno rečeno uz pomoć normalno svog mentora. Đorđe ubija klice, ako ih ima u vazduhu, fino. Zdravlje na prvom mestu. Tu sam ruku da ti pružim. Pevaj! Tu sam s tobom da se družim, da ti mi... Tu sam ruku da ti pružim, tu sam s tobom da se družim, da ti miran vratim san, tu sam sebe da ti dam.
malo podrške, aplauza, vraćamo se ponovo do Mladenovca. Zavede me majko, momak loš. Nije, to je samo pesma. Da, samo pesma. Da, samo pesma. Da. Čista ljubav. Nećemo! Esencija. Hoćeš malo brže. To. Druga, opa, gledaj sada. Kreće kolce. Nećemo! Svi zaigraše, opa. Idemo na levo. Kako ga? Tebi samo žene su glavi, zavodnik si pravi, zavodnik si pravi. Tebi samo žene su glavi, zavodnik si pravi, zavodnik si pravi. Zavede me majko, momak loš, zavede me taj ženska rož. Zavede me majko, momak loš, zavede me taj ženska rož. Ima da je cena tezge skoči maksimalno. Pazi, ona peva, igraju je Bekuta, Marija, Viki, Jelena, Đorđe, Čiskićanović. U džep. Umolit će se, neće moći da peva! A možda malo i ti se malo, a? Pazi, ipak si brat. Jesam. A nije krv surutka, jel' tako? A možda malo i snajka. Ako me se setite, dobro je. Ljubiš, a me žugu gledaš, srcu mira ne daš, srcu mira ne daš. Gledaš, srcu mira ne daš, srcu mira ne daš. Zavede me majko, momak loš, zavede me taj ženska rož. Zavede me majko, momak loš, zavede me taj ženska rož. Bravo! Bravo! Ovo je! Jeste vi radujete? A u sebi se radujete, nekako bi dobro, neka. Idemo dalje, sad ponovo Tamara Selimović. Ti, ona i ja. To je to, sveto trojstvo ljubavi. Normalno. To je pesma Snežana Đurišić. Peva je Tamara. A mentor joj je Marija Šerifović. Ajmo Tamara. Četiri za Tamaru. U korist Tamare Selimović, koja ima blagu prednost, ali obe odlaze u baraž. Ona dolazi iz Šapca, predstavlja Mariju u ovom duelu. Bravo, Tamara. I Lidija Savić iz Mladenovca. Tu ste vršnjakinje po 18-19 godina. Eto, mala razlika. Anina takmičarka. Prema tome, mislim da je bio odličan duel i da ćemo sve ovo ponovo čuti u baražu. Možda sa kolom, možda bez kola, možda u pojačanju. A, nema više kola. Što je bilo, bilo. Dobro. Mišta dušu ispustiti. Znači, 5-4 za Tamaru. Dobro.
Za folklor 6 glasova. Za kulturno-umetničko društvo. Ma ne, ja kad smo te krenuli da igramo i pred kraj kola, ja kapiram, umorila se žena, idi brži iz kola, nemoj ti nije trebala ni da igra. Rekla, izbaci je iz kola, treba pa da drugu pesmu. Sorry Tamara, ponelo me, kad si već tu da igramo kolo. Nema veze, lepo smo se zabavili, ja moram da kažem da ovo prvi Zvolio put me u životu da sam igrala kolo. A ti znaš kolo da igraš? Lepo je vidjeti da znaš da igraš kolo. Pa, bravo, Jelena. Pa ja svašta znam. Ja svašta znam, ali... Izlazi iz tebe, taj izlazi. Folklor, folklor izlazi. Kud živi taj senjačica iz nje? Čista, ali, prava. Zašto ona? Ja smatram da je, da je igranje tih nacionalnih igara i folklornih stvar umetnost kulture. Umetnost. Naravno, Jelena, bravo, sad i opšteg me obrazovanja, zašto da ne? Menja mišljenje o tebi, Jelena Karleuša, bravo, ja čestitam. Ja samo ne volim to da pokazujem, ali ja... Treba da pokažeš. Ajmo ovako od devojaka da krenemo. Lidija, ti si... ti imaš samo 18 godina, ali ti si romske nacionalnosti, je li tako? Tako je. Smatram da moram malo, ja sam ti dala glas zato što si neosporno veliki talenat, ali mora Šikica malo više da se zamasti, ne znam kako da ti kažem. A bolesna je bre, Jelena. Da, vidi se, jedva čuje je došla. Čuje se. Nema veze, ja sam Ana dala glas, ali mislim da nije do glasa koliko do dikcije i do načina interpretacija. Da. Vidi, Jelena, moraš da kažeš kako dobro zna da prepozna. Pa mora da se kaže, Šikicu, mora da se kaže. Pa... Znaš, ne mogu više naučili. Sreće mi, mora da se kaže. Ne može da se pretrči. Nismo se videle ni na jednoj probi zbog njene bolesti. Dobro, smatram da ona to prirodno radi. Ne mogu ja. Pošto Jelena tu pesmu peva na svadbi, na onoj jednoj svadbi na kojoj si pevala nekada. Svoje. Misliš u životu? Bila sam na dve, na jednoj sam pevala i to kad sam pokušala Dušku mikrofon da otmem, to je istina. Ali ne mogu ja jedna ovako bleda žena, bela, bleda, bledunjava, da više osjećam romsku muziku od tebe. Moraš tako malo je da mi daš više srca, bolesne ili ne. Tako. Sa druge strane, Tamara, ti si, mi znamo kako si ti dobar pevač, ti si standardno korektna. Ja sam ti dala glas zbog toga. I ni zbog čega drugo. Ti i dalje samo pokazuješ da si standardno korektna. Ajde da se desi nešto više. Šta je to? Ja ne znam. Nemoj da ulaziš u priču dosadnog, korektnog, jednog te istog. Ja smatram da se svi da su saglasni sa mnom večeras da stalno si takva. Ajde malo, daj mi malo. Tvoj izraz lica se, Tamara, ne menja. Ti ne daješ, pa čak i pogreši, ali daj malo žara, daj malo, nekako si hladna. Hladna si u izrazu, hladna si u pokretu, hladna si u pevanju. Daj mi malo, bez obzira što imaš samo 19 godina. Daj mi. E, kad su ove 4 pesme u pitanju, tu Snežana bi mogla da priča, jer ona te 4 onako... Pucaj Snežu. Pucaj Snežo, pucaj Snežo, to pevaš. Lidija, hvala Sale. Lidija, ako se izuzme ta tvoja bolest, koja se čuje, zaista ta prehlada, ja bi se složila u stvari sa Jelenom, pusti sebe iz sebe, pusti Nečka to što si ti. Znaš, zavede me majko momak, ili ne znam šta si ono pevala. Ne ta mogu više sreće mi, je, ne mogu s tobom, veruj mi, i tako dalje. Ti to sve imaš i to se sve čuje. Ja verujem da ćeš proći i da ćeš nam u jednoj od narednih emisija priuštiti stvarno zadovoljstvo kada je ova vrsta muzike u pitanju. S druge strane, kandidatkinja broj 2, ti si otpevala jednu Bekutinu pesmu koju ja, mogu slobodno reći, najviše volim. I tu ti fali samo, tu sam ti malo onako našla neke mane i po pitanju emocije i po pitanju dikcije i tako dalje. Tu sam ruku da ti pružim, tu sam s tobom dikcija da se družim i tako dalje. Pa i nervi. Znači samo to. Sve drugo je bilo okej, okay, želim vam sreću. Hvala. I hvala vam što ste me malo onako razgalili, pevali ste muziku koju ja volim. Dobro, hvala. Mili. Ok, sve je bio lepo, ništa specijalno, folklor užasan, šalim te, divno ste napravili sve, mislim da je realni suglasovi biti. Đole, gledao sam te kad si igrao,
Brate, kad je skakao, misliš? Skačeš kao žena zečica. Đorđe Skakavac. To je nevjerovatno. Pokazao je da ne zna da igra. On ripa. Đorđe Dane Skakavac. Ja znam kolo da igram i tekako, ali kad god krene kolo... To je bilo lovačko-šumarski, onako, razumeš, stil. Meni je samo Gaga Nikolić u glavi, pokojni, nek mu je laka zemlja i ko to tamo peva kad igraju pored onog montiranog. Da. Ja se uvek zezam na tu temu. Šikica, kao krenula je ova priča, samo me puklo u glavu. I onda povukoh njih dve, naravno, Mara, odmah smo se svi tu stvorili. Meni je ovo super program kad je ta vrsta muzike u pitanju. E, to da. Pamtim te, znam koliko možeš i apsolutno mislim da ti je mesto u četvrtom krugu. I sad petom, samo da završim, aplauz joj dajte kao... U petom, misliš? U petom. Aplauz joj dajte kao i svakom kandidatu koji je došao bolestan i ispoštovao ovo ovde. Hvala vam. Ma super si, Lidija. A kandidatkinja broj dva... Živni. Eto, to je to. Da. Ništa više. Samo živni. Dobro. Jesi se uplašila? Izvini sam. Da. Kao i uvek. Kao i uvek. Jesi. Nema ja. Potrebe. Veruj mi, ti nema Nemoj potrebe da se plašiš. Da dobro pevaš. Daj nam sebe, zamuti nas, zavedi nas, očaraj nas. Ti to imaš i tačka. Da, a vidi kako je slatka. Prelepa. Svi adulti su na tvojoj strani. Pusti se, daj. Ona, si... mene asocira na Aleksandru Bursać, veruj ti. Jes, jes, bravo, naš, bravo. Ona, da, vidi. I dobro, divan, Viki. Mila. Devojke, moje glasove ste dobile prvenstveno, ne samo zbog toga, nego prvenstveno zato što ste nas... tako dobro zabavile, tako dobar repertoar. Za razliku od nekih kandidata gde sam se onako malo uspavala, počeli smo i da zevamo i smorili smo se i malo smo bili onako u daunu, ovo je bilo fantastično. E sad, ako ćemo malo o pevanju da pričamo, tu ćemo da nađemo svega i svačega. Ajmo prvo, ali pošto si bolesna, Lidija, ne bi bilo fair da mnogo pričam, ali uprkos tome, upravo ovo što je rekla i Jelena i Snežana. Šikicinu pesmu, Kunem se u sreću devojačku, mnogo si pogrešno i nakaradno otpevala. Od akcentovanja, dikcije, mesta gde si stavljala trilere, taj neki vibrato ti bez bio... Bez probe, Violeta, bez probe. Znam, Ana, ali ne možemo da opravda, ona je sad bolesna. Svi su imali od oktobra... vremena da dođu ti, ja znam da si radila sa svama. Sam, samo da kažemo, ona je imala smrtni slučaj u porodici. A izađe ti slučaj i... Okay. Izleta, ne može to da izađe kad je bolesna. Znači. Ne, ja sam vam rekao šta je glavni razlog. Ok, onda izvini. Ali za sljedeći put, ako prođeš, potrudi se da ideš kod Dane i da radite, verujem da će to biti ona puno bolje. Ona jeste vredna i dobra. Jeste, ona je u prethodnim krugovima bila jako dobra. Ajde, Čiča Gorija. Tamara, meni se jedino dopalo refren Anine pesme, kako si otpevala. Tu si se otvorila, opustila i to se meni dopalo. Ovo drugo mi je bilo kom si kom sa. Ali evo, glasove dobro, dobro smo se zabavili, dobar šou. To jeste cilj ovog takmičenja. Dobro, ajde, Mrgode, izvoli. Po meni je sve bilo ovo super, mislim. Dobro je tako kako je bila cura bolesna, a ova nije htjela... E, pazi na tu dlaku, ovdje se pomjerila. E, tačno. Eto, tako je, vodi računa o tome. Da budeš lijepa, šta ćeš pjevat, nije ni bitno. Ko danas sluša pjevanje? Sem Ilija i mene. A, nije tako. Tako. Šalim jeste, se, ne, ali stvarno cura... Delimično si u pravu. Znaš, ono, a ti broj jedan, sad nema veze sa tvojim problemima, koje naravno se uvažavaju i trebalo bi da se ima razume. To jodlovanje Zlate Petrović. Zlata to radi shodno svojim godinama na vrhunskom nivou. To jodlovanje je preteralo. I sa tim jodlom pravite triler. Pa nemojte stalno, dušu. Znate, lijepo je to i ti se meni dopadaš, ja navijam za tebe i ja mislim da ćeš ti biti bomba i autentična slika i prilika ovog takmičenja u toj vrsti muzike. Tako. Ti si beskompromisna i teraš taj fazon i ja te podržavam. Ali probaj malo poslušati i Bekutu bar telefonom. Hoću. Koliko možete se razumeti, jer veliki je jaz u godinama. Ti veruješ da ona nije ni telefonom mogla ništa da mi ma što nije ona, nisu ni moji mi se javili, ona dva. Ti se javljaš koji ne radiš ni sa jednim kandidatom, ni telefonom ne radi. Radi sa mojima.
Radim sa svima, radim ja, Boga mi, ko mi se javi, pa neću ja zvat. On jedva čeka da mu neko da kandidat. Slobodno zovi. Pa znači da mu ne treba. On će vrlo rado da ti spremi koga hoće. Zovi Bekuta slobodno i mene, pa i tebe ću još nešto naučiti. Lidija mene zove stalno, ali nije ovog puta mogla ni da bekne. Ma on, dobro, on je spremao i ove sašine. Dobro, pustite, pustite. Aje, čekaj, moje sašine, moje niko ne spremao. Čekaj, Popović, ja Ana, ajde sad reci ti šta imaš. Ajde, Ana, priznaj, izvoli. Reci da si ti spremao sašine. Koga? Sašine kandidat. Još to sam ne spremao. Drugo, još nešto, Saša, da ti kažem. Od sada kad Sneža sjedi ovde, kad se dogovarate, ja sve mislim ti meni kažeš glasaj, ne glasaj. Ja, ja da nizgimo šta ću. Od odgovornosti. Ajde, ne foliraj se. Da dešifruješ, da dešifruješ. Čika Bosanče, dosta si priča. Izvoli, Ana, snimaću te sad. Snimaću te sad šta govoriš. Ajde. Jesi, Bosanac, ispao si železničar sad. Nisam, jesi, Boga mi jesi, Snežo. Lažeš za ja sve pare. Vide ti glasa, a ja taman htio opare. Pa znači, ja, ja, Snežo, Snežo, pusti ga. Nikad slago nije u dobro tišina. Ja sam slavnom rekla to što da, sam da, imala. Da, da. Evo, Maru da čujemo. Ajde, nemam što da kažem. Tamara, sve znaš, ja sam ti sve rekla i pre posla. Imaš odličnu pesmu u baražu. Idi, popi jedno energetsko piće i molim te, vrati se razdragana, vesela i spremna da baraž, za baraž i da idemo dalje. Isto i za tebe. I Maru, najbolje kolo igraš. Samo rad i ovo dole, a gore stoji. Normal. To je folklor par excellence. Normal. A ne džipati ko... Hvala, hvala. Bravo, a tebi Maro. Se nije gotovo kako se sam ja imao. Samo ovo, patičice rade do... kao... kako pa ti za... ne znaš, ona je kao mala igrala u folklornom društvu. Ne znam ja, ja znam Kragujevačka budućnost. Ja sam svirao u svim kulturometričkim društvima i znam sve. Hvala, hvala. Ajde. Ti si samo svirao. Vratio folklor, najteži dio posla. Bio sam ko repetitor folklora, to je najteži, zato znam sve o narodnoj muzici. Dobro, ugasite žiri. Dobro, pa nešto smo otkrili od članova žirija, bio je red da ih vidimo i u ovakvom svetlu. Devojke, samo napred, bodrimo vas. Hajde, sve ovo ponovo, pa malo bolje u baražu, mi prelazimo na sledeći muzički par. Koncentracija na nivou.